What is up guys, my name is Riksha. Lijep pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu na našem YouTube kanalu. Danas igramo Suicide Survival kao što sam je još prije obećao. Sa moja 4 prijatelja, tri. To su, predstavite se. Kekec. Miloš. I? Šnj. Šnj. Jo, pušta se zaboravio. I Šnj, naravno. Znači, da vam malo kratko objasnim ovu igru. Cilj ove igre vam je da jedan drugoga što poubijate. Znači sad imate, kao što vidite, ove ljude, kao što će ubica, tako, Miša. Znači imate ove ljude i imate ovo žbunje, to je grmlje koje se raznese kad dođete malo bliže. Naravno, igra nije toliko razvijena, prije je bila, ali s vremenom su je zapustili, tako da šteta. Odlična igra i smiješna, urnebesna, samo što zapustili su je. A ja sam je ubi, brate, Šnji, znači da palić. Brate, meni je srce stalo, ja ne znam kaj puca se ovo. Krenemo sa samom igrom. Puče! Da vidimo. Si me uplašio, drži, stalo mi srce. A ova mapa je malo pre najjača. Da, možete. A ne! Kao si indijanac. Čekaj, ide neko. A daj, brat, nisam se spalo, daj. Nagaza mina, evo nagaza mina. A tu, tvoja matka. Da, brat. Desi. A čujem da mi s neki indijanac približavamo Rikša. Ćao, bre. Ovo, retardirano. Puče, opet! Headshot. Jesi me. Da, uglavnom, zaboravio sam reći. Zaboravio sam, BUM, reći! Kaka, brate, ono, Znači... Puče, Miša! Preletela sam mapa. Trojica. Znači, zaboravio sam nešto da ovi ljudi bacaju knjige kako bi nas ubili. Sad ne znam koji je tu cilj, koliko kilova treba imati... Kao napuštaju školu, znate, iznervirali se školu da su smetneš bunim i gađaju. Da, Rikša, umro sam zbog tebe. I dobio si dead. A da! Kako brutalno. Znači, igra je, šta je, odlična je igra. Je malo komplicirana za instalirati. Double kill. A, brate, moj mili. Bravo. Sakri mi za špunja, Je malo kompliciranije za instalirati, ali se isplati, vjerujte mi, skupite onako neku ekipicu. A nije, odlična je. A on bolje ono u mraku se štreca. Ćao. Pa juri ga ja. Ćao. Ode, Mišo. Kekec. Dobro, ova mapa je brza mapa, znači... Jesam double kill napravio? Jesam. Jesi. Nisi. Jesam. Da ste bre, da ste se posakivali. Evo ga. Dva. Jesam. To. Opet sam umro. Sve mi stao. Come on, bitch, come on. Ike, stoj tu. Evo ga. Evo ga glavanja. What? Puče! Tvoja matka je ušao u suprotni tim. Da ste. A da, sad je 2 na 4, to nije fair. Holy shit. Pa lagno. Joj, sam sebe, joj. Sam sebe, ja sam te izradio, ja sam te poskrčio malo. Eno, Čekaj. Opet. A, nisam crkva. Opet. Brate, meni se govno svrdnula. Samo ću
čuje zvuk, približavam se. A tebi sve gore i gore. Rikše, pored mene, ubi ga. A, To, znao je. Zašto? Zašto ste napravili, zašto? A sam ga posred, brate, saksijom. Svakoga ubijem ima besplatno. Svakoga ubijem ima besplatno pa ne ju 40 dana. Ti si. O. O, dođi. Ko je to? Ne, Bježi. Čekajte ja na kaficu, skucam kafu. Samo ti tamo. Nema neki hec. A? Pogodio sam neko. Evo ga jedan. Fuck, ubi ga! Evo ga, Puče! Jel double kill? 21. A Rikša radi Znači double. ti šamar double, man, kill. Evo nas ljudi, Ja ostao sam. evo da vam pokažem. Ko si mapio, brate? Vidi Opet mape. ceće, opet ovaj grmni ovo. Pa gdje ću ja naći? Saksija. Hoću ja da budem saksija. Gdje ću ovdje? Šta ga vas je? Mišo. Ne. Kako čovječe? Kekec, kako menjaš tim? Čekaj. Ovo nije dobro. Jao, zašto ko saksiju, Dobro, gle. tiho budete. Znači ovako, sad vidite kako je biti čovjek koji mrzi knjige, vidi, glej. Pa da ste bre, je. Gle, ja sam u nekoj bašti, čiča. Šta je ovo? Ja sam se usra. A, jel spada srce, a? Čovječe, dragi, gledam, vidim Lak vas. na bar, op, ne. To su je deca, nemam municije. Ko je Imam sa ja mnom? bum. Mišo, mi smo protiv četvorice, dođi u sredinu. Evo, vidim lika. Dođi tu. Više, ja ne mogu izvati. Pazi. Juri go! Ne! Al vidiš ih, kako sam se usro ovih knjiga što se spunaju. Ne znam što... Mogu vas prikada naša, čujte zvuk ovaj. Jao! Rikša, A? je voliš ovaj zvuk? Vidi ga. Ko je to bio? Ja Šnje. sam bio. Snajper si me. Ne. Glavu si. Ne pomeraj se, majmune, to ostaň tu. Ne. Da. Di je? Čuje. Ne, ovo nije. Majko mo... Evo ga, leđa! Ne! Sad ću. Ne. Trče Rikša! Da me ložiš. Mrž! S kojim lepom? Čujem negdje, fuck. Kreni račun! Tu su negdje. Sam ih čuješ. Mrž! Di je? Ne, pa, čekaj se, Rikša, to ja Evo ga, radim, Rikša. pala saksija, Fuck, evo ne ga. mogu se respawnat, koji je ovo đavo? Ja respawnao sam te ja. Kako, stari moj, kako? Ovo đavo. A sam te digo, čičak u raketu. Di? Opet čujem negdje. Kome sad? Kekec opet ti. Za raper. Nemojte mene, nemoj... Pa kako? Pa majke ti mila, ovo doslovno kod ideš na minsko polje. Mrž! A ne može 2 na 4, to je malo Đubre. teže. Hoćeš djava. Trebalo bi biti 2 na 4, ali suprotno. Nema municija. Nema municije. Džabe što si pokupio. Ne znam s koje strane to... Pa posuda ću. Ne znam koja saksija se pomera. Gle ga. Vid ga. Vidi! Evo jedan ti rozi. Da me ložiš, jevo. Ovo je bilo. Tu je, pazi leđa. Čuo sam kak nešto ide. Čuo sam... Samo Ne, čuo sam kako hoda onak nešto i onda... I onda samo dum. Aćeš. Čujem negdje. Čuješ, Mišo. Ali to je problem što ne čuješ ono baš gdje, točno od kuda dolazi. Posvuda čuješ. Leđa, Rikša, leđa. Dobre. A vidio sam. To. A daj, Miloš, Evo, daj, 3 na 3. čuti ti. Pa Miloš je sa mnom, nije sa tobom.
bitno da ću. O. Ma daj, ajde nema. Rikša, ja gledam leđa. Cheater. Evo, sad imate 3 na 3. Kako me raznese ovo? Šutno sam moj amo. Obi se sam, joj, Di si? to je, retardirana igrica. Još mi se za Je biti blago retardirana igrica, Evo, pišao. To. Ne mogu da ga pogodim. Leđa. Samo čuješ. Aj, opet. Nisi ukaži. Koliko nas je? To 3 na 3 smo. Daisy je došao za nas. Šta se štekate? Nemoj hodati. Lijevo. Dobro. Triple činča! Ne znam čega. Ne pomere se, još njega su unutra, ne pomere se tamo. Rekt! Otkrio sam, unutra je, otkrio sam. Točno sam vidio, onako u facu mi je išao. Idemo! Unutra su. A da, eto, sad sam vani. Samo neki mehurići Vaj mi. Uvijek kad me keke spukne, odletim preko cijele noći. Ušao unutra. Gdje si? Leća. A sam ga uspavao. To. Ma daj, evo te, ne mogu proći kroz drugo. Ovoga sam pogodio, ovo je tvoja matka. Nisam, daj be, nemoj je. Imam retardiran skor 5-8. Kekec 11-5. Kekec ubi. Dvojica unutra. Čujem nešto. Nisu A onda Diskonekta se. da testiramo malo. Unutra. Čuješ? Ne, mamu. Vidiš ga. Znao sam je ovaj. Ovo je mene bolelo. Mišo čuje leđa, Mišo. Kako si se skempo? Vidio sam da je tu netko. Ovo je dobra mapa za survivore. Ozbiljno. Nije za survivore. Sabare. Da, za vas je dobro. Ne, za suicidere je dobra. Mrš. Kako stari moj, pa pogodio sam te 5 puta već. Samo ću reći. Snija, ti si ispao. Bio je dobar čovjek. Znam, vidim. Da, gurni si mikrofon u guzicu, ono. Daj, molim te. Čak si mene oštetio. Napravio sam kolut naprijed. Puč. Puška. Ubi Rikšu. Leća. Zašto? Klik, Miloš, klikni desni klik. Tako ti da. Taka! A vidi kekeca. Je spukao, a? Daj mi vidio, ovo nije humano. Znam da je tu A netko. što radim na desni? Znam da je neko tu. Igrica je blago retardirana, brate. A mi smo još reći što igra. O, bravo. Gledam ga, bre. 30. Alo, ajme ubi još jednu ubiću te, vidjet ćeš. Jedan je na desnoj strani. Double kill. A točno je čekao da Kako bude sam dosta. trojku dao, ju. Šnija je zaradio MVP-a u rundu. To je stvar Šta sam zaradio? MVP-a. Šta ti to dođe? Translate. Nemoj, most valuable player. Valuable. I to translate. Zbog toga da si triple kill napravo. To je netko. Dobre, aj još jednom. Gdje? Čujem. Preživio sam. Šnije je prva godina, tako da će sada dobije knjigu za učenje. Gledajte pravo ga kutijama, Griša, gledaj pravo ga kutijama. Ajde. Gledaj sad. Leđa. Eno ga. A pa lagano tako kad imam 4 health-a. Ovo je kopira Kristijana. Uj, ovo je
Uz! Unutra, O, leđa. Brad. Kako sam napravio kombo? Eno ga šnjecka kuća. Gle knjige što se lijepe za zid. Ma tu majka Miloš, znači... Ja, Kakav hit svira. što te majka je poznao ćevapu. Ne. Di si. Evo ga, tu je neki skakuće. Eno Vidi ga što skakuće. Bravo. ga još jedan, evo ga kekice. Vidiš šta ih je puklo, ljudi moji. Ne. Miruj. Čuješ ih? Da. Ali zajebam. Je po crkvi. Čuj ih u daljini. Desno. Evo ga, levo. Bravo. Samo ti gledaj, nemoj se A micati. nastaje fora, ja bacio la i sve pobojnik se. Evo ga mi. Ovo je bilo tako blizu. Ajde, stvori se Čujem više ih. tamo. Skakuću. Unutra. Još jedan je unutra. Di je? Znao sam, zato sam išao unutra da aktiviram bombu. Razminiravao sam područje. Razmerio si, dobro. Vidi ga. Ko ovo? To. Da me ložiš. Pa čovječe, pucao sam ko lud. Evo me. Idem živ i zdrav prema tebi. Da si Dođi, zdrav. sad je crknemo, damo daput. Mir, sredina. S koje udaljenosti? Te knjige su izgledam mnogo jake. Čujem negdje. Gdje nas poklapa? Lijevo tam negdje. Ima vas pokoljamo samo tako, kozače. Daj mači. Gdje ste, daj? U kempu si samo stiskad... Sorry, sprint. Evo ga. Dobre. Čujem još jedno. Kako sam ga ubio, A znam zašto sad tebi rekća služe knjige, aha? Izučenje. Ovo je bilo... Šukno mi ga je. Ova mapa se čini kao da će biti obećavajuća. Mene Gde već si, je kekec, zahvata, bro. gde si, kekec? Eto, ne mogu više. Nađemo, šnjir. Nađemo se kod mog žbunja, brate. Više. Brate, ajde nemoj me ubijete, daću ja knjigom u glavu, malo ću da. Ovo je jebati. Rikšujem nasi. U glavu, ovo je. A nas najveća fora, što samo mi, ja čujem njegove kurake i mene hvata jeza, brate, sada. Oh my god, where are you? Where are you? Daj, nije humorno, Ja brate. vas čujem. Od uzgora sam skočio. Ovo nije, a brate imate povoljniju mapu. A ja vas čujem, škripe vam čizme. Da. Da, evo to, ove knjige loše lete. Gledaj što me cilja. Kec. Gle, fuck. Ne pitaj mi ništa, gome mi se strnula, majka. Ne, morate, ne. Najbolje vam je da budete onak što mirniji, onak da nas čujete kad se deremo. A znam kak je za u čujem. foru. Miloš, Popio se gore i sad gleda kumrda. Mišo, Ja ne Miloš, mogu. snija. A što ti je skrivio zid, što pucaš zid, što ti je skrivio zid. Kaže Rikšujem. iza, pogledaj. Vidiš ga gore. Gdje su? Vidiš ga gore sam, bježi. Nemam municiju. Daj, idem da Mir, mu ubijem. budi miran, Idem budi miran. spadao da mu ubijem. Bravo. Evo ti ga levo, Koliko me više ne. idem u mater. Oko. Tako. Kekec, čekaj. Mir. Jeste. Mir, Nema vas. me vidiš Miloš? To čekaj. A iza tebe je bio ovaj šnja. Nisam ga vidio. Polako. 30.000. Snije.
Ej, Ja se plašim. Što tiše budete. imaš lepu bradu, imaš lepu bradu. Biće Eno ga, bezbolnije. eno ga. Noge mi se odsekle, čekaj. Ovo još ne čekam da istražim municiju. Pogodio si kako prstom u govno, bravo. Znači, čovjek gađa, ali dobijaš. Približite mi se malo, Svaram. odite kod ovog grma malo. Nije zanimljivo, što vidite dakle. Jel tu? Isuse Bože. Nije zanimljivo, što vidite dakle. Čili, a i malo prije isto. Pa nije mi nismo... Gurni ova govna dole, aj. Koja govna? Ova seksijove ako mogu. Ne može. Vidim vas. Ne bacaj knjige. Ovo glupo bre, ovo ima... Pazi, Kako stane me? To ti je za domać, to Vidiš ti je ja. domać. Znači nisi danas u školi radio, to ti je bio domać. opet nemam municije, ma daj. Jel, što je taj to žbunje skrivilo, što ti guraš, jeliš nije? Čovjek izgra sva ova žbunja. Evo ga. Kekec, ja moram vidjeti. Dođi bomu, To, nema domaćega. Nećemo da radimo domaći. ti dam pismeni. A da si ima jedan problem, A? što me je prdnjulo u tamo iza mape negdje sve mogu doći do tamo, plašim se. Šnji, ajde dođi po mene. Daj da se nađem Ne kod onog brini, žbuna. ne brini. Sad ću ja tebi. O, vidi ovog Tarzana. Čovjek glumi Evo, Moglija, evo. majke ti. Desi, Bejario. Šnio, to ti znam te pogodim glavu bukvom. Bukvarom, a? Dođite tati. Rek. Ja pogledam u prozor, vaćam glavu, sam bum. Mači. Ide tamo, Rikša, ide tamo. Stojim ja iza drveta, sve viš te bukve. Dođi tati. Brate, mi- zalepe si mi za zid, nije lepo to, brate. I Miša mene puku pička. Rikša, A? Bejario. Čujem kako on škripe. Škripi ti. Nije evo ti imaju cigaru, gle. I neke Evo naoče. ga. 20 kelta. Leđa. Trebao sam skočiti kad sam imao šansu. 10-9 za nas, Rikša. Ajmo, iza tebe sam. Polako. Volkaj. Evo, Oh, ej. Šš, tiho. Evo, vidi. Rečelo je. Ma šta je ovo? To je govno. Jedan drži AWP, a drugi scout, ajmo. U stvari famaš, fama. Šta je, kačiš je? Knjige za novu godinu, a? Već si pripremio na jedan, a? Šta je ovo? Šta je, bojite se malo izaći? Ne, Ja izam. doći će nam Ajmo, doći smijete će nam Dođite. odavde gore. Ja mislim da se spavne jedan gore ovdje. Ne brinite, nećemo mi vam ništa napraviti. Ima li knjiga? Gdje su knjige? Evo ih. Eno ga. To! Dobio si što si tražio. To ti je jedinica u imeniku. Sad će mi biti doživotna. Sad ću dobiti opomenu. Gdje su jebote? Nema, Šta pucaš ko? pucam ovog. A samo se stavite gore na sve Ugodio sam te. Nisi. Ne možeš, prebrz sam. Ninja kornjača, nemoj tako, brate. Minđa pornjača. Kornjača. Ajmo. Od ove Polako. kutije sam se usrao sam se ti. Pa daj, znao sam. Umijemo veha, bre.
Čujem ja neko hoda, prolazi pokraj mene, a ono šnje. Global radi svoje. Čuti, Febra, znači srdnulo mi se govno, veruj mi. Znači gledam, više neću gledati ni indijanske filme, Tarzan ni Moglija, ništa više, veruj mi po svoga. Moglija. Sanja, Moglija, vidiš slikša faca, sekira me juri, eno ga. Ne, desnim klikom, levim, ja. Over there! Behind you! Duvaj ga za behind you, znaš. Behind you! Over there! Behind you! Oh, behind you! Hey, Yeah. over here! Joj, brate, daj mi metko, nema metko, bukve, knjige. Daj mi, brate, mama, enga. Boom! Double kill. Ja sam okrenem glavu za sebe. A lijepo vam piše read more books. Gle, lijepo vam piše read more books. Čite više knjiga, ono, kužiš. Možda bi znao kako nas eliminirati. Miša prsu. Brate, ne sam okrenem glavu, izgleda nešto pukne iza mene, ne sam gledao ozbiljne stolice, gledao, joj. Evo ga Tarzan, mogu. Beži, mogu, jedno, na lijem je. Vidi ga, ne, beži, to je Miša, beži. Vidiš knjige što se lijepo za zid tamo. Nisam te ni skužio, aaa! Jesi pošao šošo? Pazi, tu. Evo ga šijan, opa. Mislio sam da si grafit na zidu. Ovo je bio. Sam grafit. Bio sa strane u zidu praktički. Znam, brate, to sam se ja maskirao. A, nisam ni skonto. Gdje su, brate, oni? Aj malo da ih lutamo. Ga, desno tiš. Daj. Doom! Kaže, jedi munje, seri gromove. A vidio ste da se spavalo. Ali kako od zvanja, ono, lijepo. Ono kao, pum, kazakicaš mi, znaš. Ne, nego, kad sam... Šnja, iza. Ja sam se izgubio. Ko je to bio? Na 20 budemo završili. Pazi. Zadnja knjiga se ga prokona. Moram ja ovo sad da bijem ljude ovako knjigama, majke. To su Nađemo neke teške romane. Nađemo onu od 400 strana, brate, sa debelom koricom. Vidio u saksiju što skačemo, ej. Aj, mrtnite odatle. Leđa! To, odiš. Tuf! Ne, knjiga. I to je to, odlično. Znači, ljudi... Igra je odlična, šta je odlična, još bolje bi bilo kad bi bilo nas više, naravno. Sad nas je samo 4, u početku je bilo malo više. Možda napraviš partiju, brate. Parti neki napravimo, ako bude ko znao instalirat će. Pomoćemo ju. Link ove igre ću vam ostaviti u komentaru kao i tutorial kako instalirati tu igru samu. Malo je teže, ali skontat ćete valjda. Ako ne bude vam nešto bilo jasno, slobodno možete upitati na Facebook stranici ili YouTube komentarima. Također, zahvalio bi se svima koji su sudjelovali sad u ovom videu. Šnj, Miloš, Kekec, hvala vam na igri odličnoj. Ako vam se ova epizoda svidjela, udarite taj like, komentirajte, podijelite te se naravno ne zaboravite pretplatiti, a do sljedećeg videa se naravno vidimo. Goodbye!